skidete ona, da reko ženo, skidim, to više ne mogu, umre. Skide ona meni to nešto, oj, dragi, ja znam, neka to na meni. Ja kad sam se vidjela na špiglu, na štjedni, sad i špiglo je napred. Ne bi se mijenjala sad o 63 godine za onu frizuru od 22, ne bi života. Šta je uradila s tebe, jel to? Hoće da budem kod Dragana Mirković. Ja kad sam izišla, istao sam Jašar Ahmetovski. Eto, da sam zapjevala, svi bi se sabrali i rekli, evo Jašara. Fadila moja, kad skontamo, cijelo vrijeme se družila sa životinjama. Ovce, krave, šta je još bilo? Pa ovce i krave, eto, junice, telo. Uglavnom, oko toga je... Znaš, nisam i ovce dugo držali, otac se tu držao možda 2-3 godine. Ja. I kad se kuća pošla praviti, oni tu liberu. Djeca pošla u školu i na mreš više nije se moglo. Šeitan je ovica, teško je s njom baratati. Teško, jel da? Ja. Ostali sam u krave. U Medakovo si došla, koji je on? 82. Sam tebe pitao kako si čovjeka upoznala? Ne, nisi. Ne sjećam se, nisi. Sam te to pitao. Nisi, to je bilo u onim pričama. Pa eto, slučajno. Došla ovdje na igranku, eto. Sve smo išli po igrankama, u šije dole, tamo ima trepče. Nisam, Boga mi, nikad došla u Medako na igranku. Jer, da otvrno kažem, nisam Medako ni volila. Imali smo jednu njivu vam u Medakovu, pa kad bude u tu njivu ići kopa žito ili nešto, oni meni svi viču, Fadila, možda se udavaš u Medakovu, pa da biš to umirao se. Rekao, ja radije neću ništa. Nemojte mi ništa dati, ali neću ni te njive. A vidiš kako se čovjek ništa u životu ne smije zakljati. Nikad ne reci. Nikad ne reci, nikad. Onaj, tako da sam u toj njivi najviše čuvala goveda. I eto vidim vamo žablja kao begovica, nisam nikad znala koja su to sela, baš se to prije pričalo. Tam kože. To je bila tabu tema. Ja. I imala sam tu jednu momka, išla sam tu da išija sa njim dugo vremena, nešto otac moj to nije bio za to, uvijek mi nešto na to naklapo, kad on dojde, on bježi, neće onaj da tude, on dolazi u redovno, ništa nije, ali i tako da je ispala jedna priča da je se to razišlo. Aj, nećemo o tom. To je bilo davno i jednog mraka mi sve sredili. Kaže, ima neki takmičenje pjevača u Medaku, evo ovdje pod onim gričom, sad kad snidete, ima trafun, tam se ide za šije, dole, e tu je ba igranka, na otvorenu. Oni umre, hajmo Fadila, neću, rekao, da je na drugo mjesto u Medaku, neću. Neću ići nikud, odole spava, sustala, hajmo pa, hajmo pa, hajmo. I oni mene, hajde. Prije raja se sabere po 10, po 15. Kad krenem otak kroz ekonomiju, to grmi. Odgur Meškići, Omići, mi Undek Ibrahimovići, Kruške, to je bilo, kak je ovo sad nije ništa. I mi do, ima Boga mi njegu takmičenje pjevača, klupa se napravi, onaj, ima tam bubnjevi gitare, žiri se poredali, klupe napravi, ko se prijavi pjevat. Bila u nas i šija jedna žena, ona cura, lijepo pjevala. Ja bi ga smjela, Bože, mi smijelo od roditelja pjevati. Ne bi se smijelo kući vratiti. A bila slobodna. A bila čula, šta znam, eto, nije se ništa bojala ni roditelja. Nisu joj branili? Pa nisu, oni ni znali da ona pjeva. Baš je to prije bilo ko sad, da mamo da javite, evo. Nego mi šutimo o mladina. A mi nju, hajde, popir je nam. Hajde, mi ćemo za te navijat. Ima nas dosta. I, hajde, bili su ti pjevači, sad se tamo ocjenjuje ko je dobro pjevu. Kolo je sviralo, mi igrali u kolu. Njegi momak dovede do mene uveza se igra. Pita, cura je slobodna, rekao jesam. Ja vidim da je to kao dijete, eto. Nije to sad... I tako igrali, mi izišli, no, nikad to nisam ni pomislila. Ima ovdje voda, sad je ona razvaljena. Počne su je pravi. Tu se napiješ vode, kad i žerniš. Mi na onom teknetu, bro, tekne, ono. Pijemo vodu, dojdeš i oni. Otišti, momak. Ha, jeste vi, cure, fine, jeste ovo i otkleste i šije. I tako. Mi ono u našoj grupi pričamo, tamo, vamo, pita mene, otkla si i šija.
kak ti ime tako? Onaj. Nikad ga ni čula, ni vidla nisam, a to sudbina taka. I mi smo sad krenuli kući, viču ona meni, ha, jesi ti fin, oni momak. Ma kakav momak, ona dijete, bo ide u školu, treći razred srednje škole. Drugi završavu, pa će u to jesen bila. I mi došli kući, prošlo je to vremena, ona jadnane, došla sam ja od goveda, čuvala goveda, heklam, prosim, heklam, imam i sad to heklanje, trebala sam sve izložiti, imam. Onaj, kaže, meni ona sestra, hej, došla ti njeka razglednica, od njegovog momka. Kakva razglednica? Kaže, donio poštar, dao je mami. Ako je došlo do mame, neće to dobiti. Ona to odmah počapala. Pitam ja mater, ma kako vi ona to nešto pođe na mega lami, vi samo tražite, li će se udati, ono treba raditi, treba ovu, hajde. Ja sam tu Adnene razglednicu našla nakon možda mjesec dana pod tepihom. Znači nije je bacila? Nije. Ona je otresala je tko kjevice, ono sređujemo, razglednica, piše na njoj, će ostavi zajed, u tešanju baci u poštu. Eto, napisano, neki sti. Ma ja. To je tamo prije. Ja opet nisam znala da je on to. Hajde. Ko ono momci pošalju iz vojske, oni onda ali pismo i ona. I pošalje mene otac onaj. Teže, ne platim struju, struju, ja sam samo plaćala, ovdje sam išao pješo. I ja ovdje idem ispod Grića, a od ozdol ide otaj momčić, nosi tašnu pod rukom. Ja sad naš malo zastado, on bio. Zahid? Ja. I sad je i on. Eto, tako sve Boga mi bilo. Ja ovdje on onda, kućeš rekao, ovdje utešanj. Što rekao, hoćeš ja ću njega? Pa kad naš on ko stiga, ko je to pa, eto, ovdje u školu. Onaj, kaže, mogu li ja s tobom? Rekao, ne možeš. Da me ko vidi s kime da ja idem, da ocu rekne. Pa mi taj bela još treba. Ja, pa šta će mi? Mislim, samo šta ćeš mi? Jer on je tad imao možda drugi razred, srednji, pa će u treći, koliko tu tad ima godina. A ja sam bila ko 19 godina, eto. Cura, mogla sam se i udat. Pa ja već puno ljeta. Ja. I ja sam strmu odmakila, kad sam se obazdrla, on stoji i gleda za mnom, držim tašnu pod rukom. Ma daj, piši ga, utešan, vratim se kući. I tako. E, kasnije meni došlo pismo od njega, došlo mi opet u medoku na igranku. I tako, malo pomalo krenulo, malo pomalo, malo pomalo. Sve to bilo ko, eto, dječja posla. I završio je on školu, onaj, i bila ujela u proslava. Mi smo tamo otišli pješe i šija preko Novog Sela, Rosulja, ujela. I ja njega tamo najdem. Kaže on meni, izišlo mi da idem u vojsku. Pa što rekao, me ne briga. Eto, iće valjda ko. Hajde, uvidi mi na oproštajnu. Ma kaki. Što ćete, rekao, ja dolazim. To će ti. Pa eto, hajde, uvidi onaj. Imaću to. Išla bi ja ne da mati. Nima. On je sebe kako već umislio. On to već sebi umislio, valjda da, bo to kuću su ozbiljno. Mi ste već uvezli, ja. To je to. I pričam ja sad ovim svojim, ku, ndek je večeras oproštajno, sutra je nunde, išlo se prije, svaku tri mjeseca sam išla u vojsku. I ide sad ono mi, tako ja pričam, rekao, on je neki momak, rekao mene, hajmo viču, oni, hajmo, ma kako je da mati, ma ne da mati, Boga nazvat. Nemoj džaba pitat. Ma nemoj džaba pitat, može samo slagat, da ćeš nekom na drugom mjestu pa dođeš tude. I nisam, ne možda. I on je ošao u vojsku, mislim ono više ne bilo. I poslao mi pismo iz vojske u Beogradu. Služi vojni rok, gore na Voždovicu. Onaj pismo, aj ona piše. Imali mi sestra i one nekim momčićima pisala i mi pošaljem, aj, dojde, ode, dojde, ode, dojde. Eto tako, njime prolazilo, bio je 15 mjeseci u vojski. Eto, da pišem da bi se uzeli, kad dojde, eto, ja u tebe imam povjerenje. Kako povjerenje, čovječe? Ali eto onaj, s kim god onaj, Adnane, ideš, a šikuješ kod, držiš se za njega. Eto, nekako ono ko mislim, eto, imam ja momka, neću ovo ono. I kad je došao iz vojske. Tako i vi. Mjesec dana, ja se hoću ženiti. A njemu kažem, slušaj, fino u sebe prikućujem, eto, rame, ja sam s njim lijepo živila, volili smo se, problema nikad nismo, evo, svako zna, u braku imali. Onaj, kako ti tako rekao, hoćeš se ženiti? Meni je već 21 godina. Ja. Njemu je 19 puni 20. Ti nisi nikud hodao. Ti si onaj, sad došao, sada ćeš meni rije, ti ja hoću hodati, onaj, budo koš ako neš idi. Kaže, ja da se neću ženiti, onaj, ja da hoću hodati, ja se ne bi ženio. Otvoreno je rekao. Tako mi kaže. Već ono nadošao, on je sad momčić onaj pravi. Staso. Ja, iz vojske kad dođe, to je drugi čovjek. Šteta što je sad vojske nema. Rekao, ja hoću onaj, ali prvo da tvoji roditelji dođu da pitaju moje roditelje, jer
sutra nek bude i onaj, ti si mlad, reče, ti si znala šta je, što si išla, mut. Mene on tas bio, on kaže, ko ovaj prak pride, ovdje više nema povratka, a mene ne pitao. I donio on meni zaruku. Prste, da, prikuću me, znam ko je jako. A mati večer rospio, ja mu rekla materi, doće mi, rekao, malo da ničem mi zaruku. Rospio, nemoj da bi se s njim poljubila, nemoj da slučajno da ja ću biti kad bude davu. Tako je to prije bilo, ma nisu ni pomitno, znači, ma kakvi poljubima, ni pipni. Sjeti tam, samo stavio mi prsten na stepenicu i ja sam zaruku. Uzela zaruku. I onda ja uzela i stavio na prst. Allaha mi, eto ovako je. Čak ni kontakta. Ne, ni kontakta. Samo ono bio kontakt što ukol kad igramo, eto, za ruke, izideš i hajde. Ja tako kažem mami, rekao, mama, eto, vrijeme mi je, čim pride 22, 23 godine, kaže, a taka, društvo mi, eto, udaju se cure, jedne se vraćaju, jedne, ja se rekao, hoću udati, gdje u Medakovo? U Medakovo, rekao ja. Bo, eto. Eno ti otac, pitaj oca, sa mnom imaš ništa, nima smjela preko oca. I odmah kaže ti, mater je to, otac je rahmetli tamo, on ovako uvijek nešto pravi, majstorija, pravi grablje, pravi ovo. Čaprkane. Ja na stambilo cijepališće. Bi u penziji. Ajde, pitaj oca, sa mnom nemaš ništa, što on šta rekne. Kako ćeš pitat oca, ja se hoću da. To je bilo sramota. Jedan dan, drugi dan, onaj. Ja sam ošla u štalu, evo ljudi, sad ću vam pričat, ovo je sve istina. Muzen krave, čujem ja moj otac nekom viče, hajde, hajde. Ja svakom tam ko je, sjedim pod kravom, muzen kravu. Hajde, hajde onaj, bujrum otac će. A ja požuri, nisam sve ni do izmuzla, odo vid ko je. Zanuk, kad ja, on sjedi s mojim ocom. Došao. E, onda sam stvarno skontala. Ja najdu, u kuću. Viče, mati, fajn. Fajn, cura. Ti opet kriva. Opet ja kriva. Fajn. Ja gledam u nju, šutim. Sad tamo čaču pita i onaj kaže šta je. A ja nosim prsten. I on je poposljedio, ja sam tudi išla kao iznijela popil i on je otišao. Sad sam se fino mojim pozdravio. Otac je vidio, skonto ono šta je. Ja njemu kažem, aba ja tebe nešto imam pitat. Kaže, jer nisam mu nikad probleme nanijela, nije imao sa mnom nikad problema, ni u mom braku, ni dok sam gor bila. Ja sam imala povjerenja u svog oca. Bolje nego mater. Otac me nekako ono više štitio. Kad uradim nešto, on to moje cijeni. Hodi vidi Mejro šta je ona uradila, kako je očistila, kako je oprala. A mati kaže, neke u tuđuća kuću, to tako i treba. A on je mene cijenio. Svi u nas djecu. I danas dani, mati je mati, ali ja ništa sam za ocom privržena. Rekao, aba, znaš šta ima novo, kaže šta je. Rekao, ja se hoću udat. Jel? Rekao, jest. Ništa na to nije odgovorio. Samo sam ako vidjela da imam brada zadrta. Žao mu. Ja sam ustala u kuću, popali finđane. Išao sam opet, šta ću moram ići napolje, ono sklonjaš, mrak, sređiš. Eto, kaže, Kjeva, ako si riješila vakće, ja te neću omest. Ti si sebi izabrala i ti kako hoćeš, ali Boga mi ti kad obdale odeš, u mene će sve upropast. Evo, ako mi samo kaže. Ej, meni uda se je propada. Nije tebi na kraj pameti. Gotovo je, i mene je to što rekao ne ufatilo. Jer znaš onaj koji istite ono i da se ukloniš da... I tako. Evo došao on kasnije opet dvije noći, ja tako njemu kažem, rekao, ja sam rekla obi, no meni nije ništa rekao, ali hoću da dojdu, da ga pitaju, da to se sve obavi. Po protokolu. Nije problem nikakvi, on kaže i moja mati to hoće. Mm. On je svekrva stvarno bila žena pedantna, to je volila. I svekar je bio svaka mu čast, ne odvajam ga od oca svoga. Čovjek je bio, ja tako njemu kažem, rekao, aba doći sutra na večer na pitanje, a on nije imao ni brata, imao samo jednu sestru. Tako njega dvoje bili sami. Kaže on meni, pa Kjeva, koga ćemo da bude ovdje, jer ja sam, ja tu nisam onaj deveru. Ima do jedan komšija je bio. Oni njega zovnu i došli na pitanje. Došli svekar i svekrva. I bio je djed ovdje svekrov otac. Došli i pitali. I 12. znam da su došli na pitanje, 22. ja sam ovdje došla. Svatove napravili, svatba bila u ono vrijeme. To je svekrva sve organizovala. Imala volju ženi prvog sina. I eto. Došla si u Medakovo. Došla sam u Medakovo. Nikad ovdje nisam. Tam je sam išla, ovdje na ovom kraju nisam nikad bila.
I bilo mi je na neko poteško. Poteško mi je bilo se naviknuti. Ali eto, djeca dujduš i sad sam nepokretljiva. Na samom početku ove naše priče spomenuo sam životinje, da si ono kao, ja sam kažem, životinje. Djevojčica, ja. Kao cura. Ja sam uvijek volila životinje. Da kažem, deberala si s tim i, ja. I ono, kasnije ste to nabavili ovdje kad se udala. Pa ja sam ono, kuću smo napravili, nama je djedo gledao u kućišće, sve krovota zgod, nismo imali gdje, bilo je tijesno. Tako da smo mi, bio jedan stari djed, imao sad svoju čirku, davala se dva puta i više nije ostala sa njim. Bika je umrla, kad su poslije mora 2 godine kako sam ja došla ovdje. I nama je djedu ovdje dao, mi smo njega eto, slušali. Znaš, napraviš neke hrane, odneseš djedu, oni radi poljoprivredu, dojdu gladni, napravimo ovdje, odnesemo, hajde tamo vamo. Pomagali im svašta raditi, on je nama dao ovdje kućišće, on nam dao, lično on dao. Sve kad nam je pomogao napraviti, bio majstor, sve što je mogao pomogao je. Bila sam sa njima zajedno 8 godina. I prešli smo ovdje, ja sam imala želju za kravu. Eto, da mi je svoju kravu, djeca imaju, volili smo svi tu domaće mlječeno. Čuj, to nije bio plaho za to, nemamo dje, nemamo zemlje, tijesno. Ja sam pitala, lično ja pitala djeda, koji za kućišće, on nije pitao, ja sam pitala, bi nam dao, zašta li? Ni riječi nije rekao, kaže, uzmite koliko hoćete. I mi smo poravnali, napravili sebi ištalu, pokrili u jednu stranu, kupila sebi tele, odranila i u tom je zaratilo. Bilo je to u tom teletu možda jedno 9 mjeseci. Et, kao junica lijepa, zaratilo je, mi smo mislili morat ćemo je smakit. Ono je rat, nemaš čim hranit. Ali eto, opet kažem, dragi Bog, ima. Nemojte ljudi griješiti. Ne mora znaš da je, ima. Nema, došao je do Dubara da je moramo zaklat. Nismo isplatili, ostali dužni 150 maraka, a 150 smo dali. Kasnije pare izgubiš i vrednost. Pih. To je to. A kila je mesa bila kila brašna. Eto. Ništa, u mene čovjek kaže, koljemo i kupit ćemo sebi brašna, vratit ćemo dug. I meni žavo, ja sam jedno jutro ovdje zaplakala. Kad je vidim kakva je lijepa, i to su noć pali paketi, avioni pobacali ovdje, sve ispod moje kuće. Toga je palo oblak. I mi smo brašna dali u račun za tu junicu, čovjeku hoće brašno. Tako da sam je isplatila. Tako, eto, vidiš da to sve Bog dragi dadni pomoć. I ona je ostala, telila mi se, rat je stao, od nje tela prodavala, evo i štalu da napravila. I djecu školovala, sve od krave do krave, onu prodavam Stevonu, pare uzmem, onu sebi ostavim. I tako da sam ja onaj, čujke, radi. I poslije rata ste imali, tako isto, kravu? Ja, sve sam imala kravu do prije 3 godine. E, sada nam ispričaš ono kaj se desilo, kaj se zaglavila u štali. Pa, joj. Se malo i nasmijemo. Pa to je bilo, ona, eto, ja sam tu pričala, onaj, tele imala, hranula. Meni jedan komšija kaže, dobro ti tele, čim navrši 2 mjeseca, ja ću ga kupit. Jer ja nikad nisam tela hranula na potkravu, ja kantu pomuzem, iz kante hranim, nadrobim keksa, petita, svašta, odranim tele, svaku tešku po 140 kila, 150. I umišla sam ja u štalu, pak podnije odreku na hran tele, primala ručak, doći iz posla. I zatvorim vrata da tele ne izleti. Tako da hajnek malo protrče na hrama ga, pustim malo protrče, ni kosti razgiba. Vrata se zatvorila, hajde, zatvorila. I ja tele na stjera kravi, nas u mekinja ne kliži. I ja da otvorim, ne mere. Glim, glim, ne mere. Kontala sam da me nije ko svana zatvorio, ali nije niko, znam da nije niko. Ne mere. A sama si kod kuće je bila? Sama sam, a tako da nije ko s puta naišao pa klapio, ali nije čula se nekada na čvaknula. Ne mere. Glim, ne mere. O Bože dragi, izgori mi vam na šporetu, sve kuća otvorena. Vikala sam ja ovdje ove komšinke na onu rupicu od vrata. Čuje mi dole, ali... Ne čuju ne tebe. Ne čuju ne mene. Sjela, razmišljam, šta sad? Ne ima sile izić. Skinem ja bluzu. Skinem da izviniš suknju. Skinem oni kapak sa onih džubrenke. Ali on mi ništa ne znači. On se samo otvora i zatvora. I navali. I dojdem ja do pola, ni tam ni vam. Nema sile se vratit nazad, jer džubrenjka je visoka. Tele gleda u tebe. Cilu. Svi u me gledaju. I tele onda gledaju iz toruća i krava ostavila mekinje, gleda u me, oblizuje se. Ja sam sad napolju, mene pola tam, pola vam, na kukovima mi zaglavilo.
Ja sam ono đubre rovila. I roda se mi vrat nazad, ali ne mrem nazad. Sad i tam ima. Nikud. O, živote, drag. I nekako se ja vratim nazad. Opiuštam. Hajde rekao da izbijem onu đubrenku, onu drvo, pa će mi biti širi blokovi. Ne imam ništa, samo imam vile. Ne mere. Ne mere, nikako ne mere. A ja opi. Opi navali. I nekako ja ufatim goronog betona od đubrenki. Kad sam unu đubre legla, koda sam se ponovo rodila. Pravo u đubrenče. Ma. To je rupa u đubrenki. Života mi kusma prije na tri dana očistili WC i izlili unu đubrenku. Znaš, kad čistimo, izljevamo u đubrenku. Domino jama, nema kudić. Ja sam zaplakala. Izišla. Nisam ja kontala da sam ja bez suknje tu stojim prištalom, gledam šta je sa mnom, a svijet hoda putom, mogu me koranić, ja sam kontrolu s mozgom izgubila. A ja opet u štalu, uletim. Ureko, zatvorit ću se, držim ja vrata, neću se više zatvoriti. Obučem se i u kuću, u kupatilu. Okupam, smrdim, bomba, smrdim, to smrdi, džaba se tuširala. Da se sve pomiješa. Dođe onaj moj s posla, drago, ureko, dijete, šta je sa mnom bilo, šta je, tako i tako. On gleda u me, hajmo tamo, hajde. On uzio onu klap, hajde kažem, idi u štalu. Ja on ide, on zatvori. Hajde kada sad glimni, ja glimni, on se otvori. Hajde opet, hajde. Ma dragi, rekao, zajde, ja 100 puta glimala. Mene je Andane ovdje bolilo i rebra, i pluća, i kukovi, ja se nisam u noći mogla, ja se sva komplet okrećim. Zgulila. I eto. Ti samo gurala da izađeš napolje što prije. Ne, daj se ne vrat nazad, ali ne mene imam nazad. I tam imam. Za glavni kukovi, on usko. I sad kad imam svoju džubrinku tam vidim. Pa nije ti na pamet. Ali eto, šta še, to taki je život bio. I... A reci mi, šta je se ono desilo kad si operacija očiju kad je bio? Aha. Pa eto, isto koji... Što je rekoše da si oči znam kako isto koji i ovu onaj. Mene pošlo oko boli, nakon nazdravu, pošlo mi desno oko boli, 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 oni viču, haj doktoru, ma neću, rekao, priče, mazalo, eto, sasvačim. I osjeti ja da ne vidim na oko, da gubim vid. A ja to sam to kontala, u mene otac operso oči, njegova nana hodala slijepa 5 godina, nije prije bilo doktora. Rekao, slijepit ću i ja. Oni meni svi, idi, idi, ne smijem. I pojdu na drugo oko, osjećam. I morala sam gore otići doktoru. On meni kaže, Mrene, moraš operisati. I ja dao mi kapi, kapala dok je to sazrelilo. I uputnica u Zenicu, bolnicu. Kaže, operisat ćeš ove godine ovo, drugit ćeš godine drugo. Ja onda, vjeruj da sam razmišljala o samoubistvu. Jesam bogat. Kako? Oči su to. Da je ruka osjećaš i da je noga osjećaš i... Ali baš oči. Ali eto šta će, ko Bog mi tako dao. Možda sam niđe pogriješila. I hajde, operisala sam ja gore, bez pomuki. Kaže, godin ćeš i drugu. I godin ja otišla. Operisali mi, vidim, stvarno vidim, lijepo mi je. Idu i tu, znaš, oni tu idu u vizitu, doktori, svi. Ali ja ne znam, taj doktor, oni te mene operisao, niti sam ga ja kad vidjela. Ja sam ga kasnije vidjela tam kad sam išla na laser, na skidanje, oni. Jer kad oči operisao, nema onoga drena. Nego ideš poslije operacije, 7 dana, ideš tam na laser, na očišćenje. I ujutru, taj doktor, valjda da me tamo uvede u tu uputnicu, na laser da moram. Kako je fazila, rekao, dobra je, vidiš ti, rekao, vidim, vidiš dobro, rekao, vidim. Ono, to on plafuni si, on stvarno drago, vidim na svoje oči, jed. Kaže on meni, fazila, onaj, sve će biti dobro, ako mi ta, samo ne budemo uradili grešku. Kako, rekao, grešku, ono, ja vidim. Kaže, umijemo mi onaj, kad oči operišemo, mimo zamijent onaj. Ugradimo i lobo je lijevi i lobo je desni, dragi, onda neka sam ja skočila sam u kreveta. Ali ja sam išla na špiglo, tamo ono, umiješ se, znaš, ono, ujutru možeš umise. Jesu ono oko mi krvavo, ne vidiš ono, ali tu očisti. Kako, rekao doktore, pa eto, kaže, umijemo mi ovako nekad onaj, zamijenimo. Šta ću, nek ja vidim. On se stvarno s tobom šalio cijelo vrijeme. Tačno mi u facu gleda, govori, ruke metnu nazad i... Dvi imaju i one šute. A ovak me nije kad ja ne skidam se. Mi se ovako malo šalim. Hvala Bog, ti si dobro. Moj dragi doktore, mislim samo, haj, nek si zamijenio. Šta ću? Nek ja vidim, nisam slijepa.
onaj, fini doktori bili, jesu bogatno zemci gore, stvarno, ne znam sad kako je to bilo prije 18-19 godina. Ona, eto, tako. Svakakog dešavanja. Svašta bilo u životu. Svašta bilo u životu. Ne moram ono... Ali sve, hvala Bogu, na dobro izišlo. Što najbitnije. Sve na dobro izišlo. A reci mi ono, kad si išla frizera. Šiša se. Ja. Pa eto, ušišali me kako su stjeli, eto. Nije me niko pitao hoću li ili neću li kako ću. E zato ti kažem, ova današnja vremena, demokratija, neke demokratija, nek svako ima pravo, i staro i mlado, i ovaj, prije nisi imao pravo progovoriti. Kad dođeš, šuti, kako ti kažu, onako radi, ako pođeš nešto, sramota, onaj, a danas je, hvala Bogu, neke, samo treba poštivati onaj, ovu demokratiju, treba poštivati starije, eto, bar neki rez, znat, a što je demokratija, neke. Prva sam ja za ovu demokratiju. I oni su tebe poslali u frizerski salon da oni tebe, jel, napravili ti frizuru, kako su oni rekli? Pa, mi kad smo bili ili... gore, kad smo bili, ne, mi kad smo bili gore u Šijama, noš prije djeca beru malne, nosiš dole, bila zadruga, primala se, sve para zaradiš, bereš te na malne. Čuvaš gove da bereš malne, poneseš malne kući, sutra ujutro nese dole malne i opet goviš kući gove da goni. Mi sabrali neki malino, dosti. I kaže, ona onda jedna žena moja mater išla na pijacu, nemoj Mirjo da djeca dole nosi džaba malne u trgovinu, na pijaci su skuplje malne. Daj meni pojića na pijacu. Ja. Ne damo mi, privarće ona nas. Kaže ona, hajde nek ide je to keva sa mnom na pijacu, pa ja ću prodati onaj, džaba dole dajete malne, više u pocijeni. Ne damo ti me neću, kakvi, ne ima to ništa, podajte nek nosi Hana, malne i gotovo. I eto, i mi ovako odemo ono prije u dobu, eto, odiš se kupi lače, odiš se kupiti ono, cipele, patike, nisi nikad utešan, nisi sam samo išao račune plaćat. I ima dol bila ona zelena pijaca, nije sad tude prije dol bila, bio ni foto Žunić, oni što pravi slike. I odmah tude bila pijaca, ulaz u pijacu. I bila jedna ne ovako gore, ni trgovine poredane, pisalo oni, no špije trgovine, dovoj promet, vele prodaja, oni sve trgovine se zvale. I bilo ovako jedno piše na njemu, pisa. Ovako uvijek nanidim, ja to pročitam, a onaj, da izvinite, na nešto me posjeti, ali, ajde, da ćeš pitat, nimaš tu šanse pitat. Ja to uvijek nanidim, pročitam. Nemaš koga pitat, ne smiješ ni pitat. A u Titino doba, to nije se onaj smjelo o tom pričat, onaj, kao neke te javne kuće, to je bilo samo tam po Njemačkoj, pa, ovaj, on tam da je to, ne smije to, Tito, to bi, za to bi kazne bile. A ono piše javno tako. Aj, tam je briga. Ja sam to šutila, aj. Samo sam tude to i vidjela da piše. I sam više nikog plavo niša. I došla sam ja ovdje, udala se. U mene kosa. Ta sam kosu izgubila, nikad je više ne imam. Nikad. Došla ja ovdje, malo na kosu drugačku. Eto, hoće i sa mnom god prvi put ušijeti. Kao, pohode. Kaže ona, i sve krva mu čujku. Hajde odvedi glas na hud, nek se ošišao. Da ona ima neku tu svoju frizirku, ona išla pa da i mene tu da vodi. Pa hajde, ako neće se ja bolom šišat, ono, jo, raučila ovako s kosom, otac mi se nikad nije dao šišat. Malo poravnam sebi, e nisi više sa ocom, ti sad kod nas, ti si ovo, ti si ono, moraš kako kažu. Ja to sve obilazim i dojde kraj, moram ići. Hoću ići gore, da me sredi. Mreš ti sredi nikoga nego kakav jest. Ja bogam jedno jutro opijem se i sa svojim zajdom dole. Najdeo sam mi tu dam, o tu. Sad će njega pitat. Smijem čovjeka pitat. Ali riječ o meni, što tebe to interesuje, da niska tam zavirivala. A opet neće, aj opet šuti. Došli smo mi toj frizirki. No, on dir. Ono prije sam išla pod ne haube. Stavite pa čitav dan uči, pa kad izriješ ne znaš ni di si, ni ko si, ni šta si. Dođeš kući ti nisi normalan. Ona to meni nešto nabi na glavu, napravi, navitla njemu, kaže aj ti hodaj, onaj divo zidi dok mi to njoj napravimo, to sporo ide. I bože, dragi, uključena ono je kad to meni zahuča, dragi, jedna nema i sad diže me gori neku za plafon. Nisam to naučila, ma nisam nikud... Niste susretali. Ma nemam žive veze. Vidla sam to, eto, kad najdem utešan, tata to radi frizer. Ona to meni jedno drugi put skide, kaže ništa nije onaj primilo, ti moramo ponovo. A u mene ovdje utrnulo, isto kod da mi je pritisnula platu vrelu. Mislim, samo ako staviš još jednom, morate me samo ovdje iznijeti.
opet ono, ide on. Jel gotovo nije? Čujem od ja njemu biće smanjilo ono malo. Kaže, neće da joj prima, hajde ti malo još hudaj. No joj će on sjedan nude. Skide to ona, Dariko, ženo, skini mi to više, ne mogu, umre. Skide ona meni to nešto, oj, dragi, ona neka tu na meni. Ja kad sam se vidjela na špiglu, na sjedni, sad i špiglo je napred. Ne bi se mijenjala sad o 63 godine za onu frizuru od 22. Ne bi života. Šta je uradila s tebe, jel to? Hoće da budem kod Dragana Mirković. Ja kad sam izišla, istala sam Jaša Rahmetovski. Eto, da sam zapjevala, svi bi se sabrali i rekli, evo Jašara. Baš na to. No još života, ja sam tako sebi prepostavila, umislila da sam vidula. Načička ona, ono meni, načička ono, čiš. Gotovo, gotovo. I mislim se ona. Je, Fadila, luda glavo što se uda. I mi u kućama hajmo jest. Glodno sam joj. Vi ste odmah sad ušli tu, taj restoran. Odmah! Samo mi za ne stepence snišli, prošli to da ovaj promet ili prodaj, odmah idem ja za njih i on u otu. To što je te privukao pažnju, pisa ja. Za. E, sad ćemo, rekao, mi ovdje unić, pa ćemo mi jest, pa ćemo mi ić teke leć, da budemo teke sami, ne mreš ovdje ke uvijek fututma. I ovo došla sedma, usma, sedma. Mi sjeli. Sad ja razgledam ima li di koja soba da se tamo ide. Nema, samo se ide ovako tamo. Viče mene ako ćeš u WC, eno gore, ja gore. Samo dva WC, ja možda ne vidim ništa. Nijedne sobe nema. Jedno, sjedo sam. Ide ona konobarica, opet da je išao konobar, ne bi ja sebi ništa povezala. Ide konobarica, a on je moj sjeo, Lara Metelja, evak je on sjeo, evak tam sjedim. I ona njemu viče, izvolite nešto, on reče kuo tu. Picu. Ja. Kaže mi, šta šti, ja se izgubila. Nije on rekao, pojma. Pa viče on, pa šta šo, ćevape. Ćevape, ja sam čula za njega, nisam nikad jela. Pa aj more. U mene u vratu stade koja sam jabuku progutala. Šta si ti to rekao, zajde od njoj, rekao ona. Šta si ti to zaisko od njih? Kako da jede? Što? Nije rekao, vesi, ajde. Šta je? Nije ništa. Ti se već ne ljubi. A kontam da on nije o to zaisku, ne mene pridavno moraju ići tamo. Kuće sa mnom. A ja? Hajde, šutim. Rekao je nekad prije, ja sam kontam da on išao, dok sam ja žišala za je on išao da s njom uspostavio vezu. Rekao je bio tamo i sad ko fol da i mene uvedam i oči zamaži. E to se nas je, ej, luda, ludi mozak. Što ti je mladost? Danas kaže mlada ljubomurna, pa nije čudo, ja sam bila ljubomurna. I ide ona, ide ona nosi na tanjiru, spustja ono njemu šareno, a meni kuće. Kaže on mi ovako, šta ti je jasno, šta je? Rekao, šta je tu? Pa kaže, pizza. Tako se zove kao ja. Što? Ja sam kaže, ovo iski najbolju jest. Ja onda skonta da nema tog, šta ću mi ići leći. Znači on nije isko. Nije isko. Jedi kaže, pa hajmo. E, jedi pa hajmo, hajde mi rekao, jesti hajmo. Mi jedo smo, vidimo na čovnik, on otvori, plati. Kom tam je, da li je platio da što ćemo ispavat? I ustade, ni na iste, kuće mu kaže, pa hajmo kući. Šta hoćeš, viče on meni? Ali njemu nije jasno, rekao, neću ništa. Kad smo viš, pa šta hoćeš, rekao, neću ništa, hajmo kući. Krivo meni. Kuća. Kući. To je to. To je to. To je pizzerija. Pa nisi ti susretala s tim prije, nisi ti kažeš malo prije. Ja bi pitala matir, ali ne bi je smio upitat, rekla bi rospio, di si ti to vidjela, što tebe za tim briga? Nego šuti. A vidiš danas javnosti, vidiš da kad god tu pizzu pravim i u Hrvatskoj, kad smo, sve mi to pali na pamet. Padne ti na ome. Uvijek mi pali na pamet. Onaj, ali čovjek je mogao pojest poparu bez veze. Pa mogla sam se pobiti u resanji. Što ti zaisko predamno. Što ti išeš od njega, on mene, ja njega, na kraju da je ispalo bez veze. Ele, najbolje je stanje. Sreća pa dođe hrana. Dođe hrana. Pitanju, sreća, završilo se. Ja sam se. Boga mi misla, sretan rekao, je kraj bio je sa njom, rekao, tam i odradili. I sad mene ko fula tu duveda mi malo zamaži oči, da se ja ne bi sjetila. Ale... Pa je makar bila onako mlada konobarica. Ja, pa kako da nije. Konobarica, lijepa, dobra, mlada, zgodna.
A ja ko jašar, s jedinstvenom frizurom. O Bože, kontam samo, kako ću ja sad gume da ako osovim. Mene isto kada je neko od mene sjeo na glavu. Došla ja kuću, sve kraviće, hej, jest joj, fajn, a ja hoću da zadrečim, da Bog da reko, svi pomrli. Šta ste od mene uradili? I sutra mi idemo. Nije otac vidio frizuru. Kako? Mi me mogu poznat. Onaj. Idemo. Ja samo mislim, Bože, kako ću agor ovako. Ide se krošume gore. Svi se tu sabrali, prekuću, ide nos pofajn. Kako ide u mene, izvoli oči. Pa joj, ko lijepo je, valjda, što je ozno. Meni nije lijepo. Idemo mi sad gore. U mocu, rametli. Ako ga pa tu uzmiju. On gore stoji, ako ih moguće kad ide njako uzmiju, on stoji. Da vidi ko je. Čekaju oni nas gore. E, idemo i sve kar rametli. Meraba, prijatelju, meraba. Sve krva. Kako si ti, prijatelju, kada dobra je, kako si ti? Idem sad ja, pa oni moji ide iza mene. A otac moj vak došao. Ako si ti rekao, aba? On gleda. Kjeva kaže, ko ti se to posru na glavu? Baj. Ja sažiram njima. Odmah komplimentu. Kada je sve krveta, bogani, nemoj prijatelju, ona je sad onaj, mi sad onaj, ona je sad pod našom komandom, mi sad, vidim ja, kaže, pod kakvom je ona komandom, oni ste uri, to nije ništa nikom, vidim ja, kaže, pod kakvom je ona komandom, šta ste vi od njih radili. Prođe ja. Prođe mi moj zamjeno. Hajde. Jebote, kada je to izraslo. Nakon 15 dana to je izraslo. Ozgor je ravno, a dolje je ono... Aj, pa piš, isto ona kobila što ima grivu. Beže, pa nek je danas demokratija, nek narod živi, nek je, ba, joj, nek je... Kad nismo mi smjeli. Nek ovi narod živi. Draga, hajde sad natjera da se ošišao. Hajde sad sve kratjera snad da se ošišao. Ajde ki natjera da je vidim koja bi mogla natjerat. Natjerao snaha sve krvu. Ali što ću, tako je bilo. Meni je opet bilo lijepo. Draga Fadio. Meni je opet bilo lijepo, opet smo lijepo živjeli. Preživjeli smo mi ovo. Onaj. Ja njemu ovako kasnije kažem kad je prošlo vremena. Što ti nisi rekao, ne, halo, ne se maža našišat. Ja sam nju doveo sebi i neće niko s mojom ženom upravljati. A bio mlad, valjda. Neiskusan. Neiskusan. Hajde, to, aj neke, to bilo. Odgovarat će oni za me. Oni će za me odgovarat, kad tam dojdemo. Pitaće oni mene za halal. Mogu je čovjek nakačit bolan za tu picu što ste išli jest. Napravila za brak. Ovdje nije puno braka, nije bilo, šta je bio mjesec dana. Na Afričku je ma bilo sveće. Ma jaba, ne bi imao šta plavo žalit. Nisi ostavio trud nikakvi plavo. Jeto. Najslađe je oni što kažu. Ja. Fadila, hvala ti puno. Eto, hvala i vama. Ostavit ćemo mi nešto za sljedeći put. Hvala mi, sve to tako bilo. Ja ništa ne lažem. Evo, svi su živi, ima i živi koji je to kad je to bilo, ne kažu da ja lažem. Ali eto, šta ću ja, tako je bilo. Nije samo meni vam, bilo je to tako svakome. Te generacije, onda našim roditeljima bilo još gori. Nama je opet bilo dobro. A šta su naše matere preživljavale? I ove žene, ima pa i ljudi tukli, pa lucali se, pa žene bile ropkinje. No to je danas demokratija. Neki. Zato ti reče, nek svijet uživa. Nek svijet uživa. Neka je. Ja kad se sjetim svega... Kompetentna si da kažeš to tako da. Nek na, neko mladino živi. Eto, samo ćeš... u mladino živite, ja vas pozdravljam. Hoćeš odjaviti onda ovu priču, pa... Pa eto onaj. Dragi narode, ovo sve sam ispričala. Kažete šta hoćete, ocijente koliko hoćete, da li ćete me podržati, da li nećete, šta ćete komentarisati, šta god ko hoće, uglavnom ja sam rekla ono što jest. Ja vas svi pozdravljam i selamim sve svoje pratioce i gledalce, eto tamo, kako kažu, glasajte ovoj našoj tata bradi. I eto, i vama svima ovdje koji ste mi došli posjetili me, da mi budete zdravi i živi. I ti nama također. Komšije sve pozdravljam i familiju i... Eto, svi humo, evo, koji me prati. Eto, čao. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.